Dobro jutro, dragi slušalci. Da li ste razmišljali kako ćete proslaviti novu 1933. godinu? Poslednja proslava bez alkohola, jer od 1. januara, kao što znate, prestaje prohibicija. Za vas, koji ste i za vreme prohibicije krišom volili da popijete, malo obaveštenje. U gradu se pojavio opasni džudžubana viski, čije konzumiranje izaziva ravne tabane, recitovanje Johnsonovih izgubljenih soneta na guaraniju, halucinacije, nagle promene telesne visine, daltonizam, kovrganje i ubrzan rast kose, kao i otežano izgovaranje samoglasnika ili zamenu istih glasom lje. Pobogu, razbio sam omiljenu šolju Elliot Nessa sa malim zekom Mesalom. To mu je draga uspomena iz detinjstva. Šta čekaju Elliot Ness i njegovi nesalomivi? Hoće li prohibicija proći, a krijumčari džudžubana viskija ostati na slobodi? Jer video neko moju šolju za kafu. Nigde ne mogu da je nađem. Momci, probudite se. Danas je 31. decembar. Ha, na radiju smo. Elliot Nesse, 31. neće trajati večno. E samo si mi ti još falio da mi kažeš. Pitanje koje se samo postavlja je... Gde mi je bre šolja? Dobro, danas ćemo pohvatati krijumčare džudžubana viskija. U drugoj kancelariji me čeka doušnik koji jedva čeka da mi kaže sve što zna. Ne znam ja ništa. Da li ste spremili tajnog agenta kojeg treba da pošaljemo kod trgovaca džudžubana viskijem? Da, maskirali smo ga tako da će se stopiti sa novogodišnjim pejzažom. Deda Mraz! Znao sam da ćete se prevariti. Ja u stvari nisam Deda Mraz. Ja sam... Da, vi ste Deda Mraz koji je pobegao iz ludnice. Ne, on u stvari uopšte nije Deda Mraz. Ma nosite se bre. Dobar dan. Dobar dan. Joj. Pobogu, jel možete vi dobar dan da kažete, a da me ne lažete? Mogu. Joj. Dobar dan. Joj. Tejem. Sad ćete da odgovarate povezani na detektor laži koji udara elektrošokove svaki put kad ispitanik slaže, a vi samo izvolite. Nema problema. Joj. Da li ste čuli da se u gradu pojavio džudžubana viski koji kod konzumenata izaziva halucinacije, daltonizam, ravne tabane, izgovaranje glasa lje umjesto samoglasnika, kovrđanje kose, recitovanje izgubljenih Johnsonovih soneta na guarani jeziku, promenu visine i rast grudi? Nisam čuo! Jao! Kako onda tumačite da je u vašem stanu nađeno 8 sanduka gore pomenutog viskija? Nemam pojma, to je dono moj mali. Joj! Mali doneo 300 kila viskija. Pa šta mali zna šta je 300 kila? Joj, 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 joj! I vi niste znali šta je unutra? Nisam, joj! Da li ste psu vaše komšinice dali da proba viski, rekavši pri tom, citiram... Ako je ovaj bućkuriš otrovan, bolje da crkne pašče. Joj, pa što je sad? Ništa nisam rekao. I da li ste vidjeli da je pas pregrizo hidrant i odleteo u nepoznatom smeru? Nisam. Ej, ovo ti ne radi. Pa normalno da ne radi kad ste izbili osigurač. Morao bi da stavim licne od kamionske sajle da izdrži vaše svedočenje. Znate šta? Ne mogu ja se vama signjavim. Nađite dobrog advokata, spremite lepo odbranu i uz malo sreće izaćete iz zatvora za možda 320 godina. Šta ima veze? Čekaj bre, pa nisam ja kornjača da robijam toliko. Dakle, u kom baru se toči džudžubana viski? Dobro. Deda Mraz treba da ode u Headbang bar i proba da zadobije poverenje Headbanga vlasnika bara. Ovo je slika Headbanga. Ha, da, samo... Samo šta? Ha, pa on nije Deda Mraz, on je... Jeste vi? On treba da zadobije poverenje Headbanga, a vas dvojica se pomešajte u masu i budite mu podrške u slučaju da... Odmah sam prepoznao Headbanga. Samo mislim da je ranije bio malo viši. Imao je dugu plavu kosu i grudi. Ovako, u stvari, to uopšte nije bio on.
Znači, vas dvojica treba da držite Deda Mraza na oku i čim primetite nešto sumnjivo. O, Elliot Ness i dalje misli da je ovo Deda Mraz. A u glavi ništa. Samo žica koja drži uši da ne otpadnu, je tako? Izgleda sam ja njega pomešao sa nekim drugim. Mada, uopšte ne liči. Ovaj Deda Mraz izgleda nije baš... Ali to nije Deda Mraz... A vi ste... U stvari, izgleda sam ja nekog drugog pomešao sa nekim drugim. Ma noste se bre i vi, Deda Mraz, u p***u lepu m***u da vas ne gleda više. I ne vraćajte se da nas više da ne bi jao m***u i vama i Deda Mrazu. Dobro, samo... Samo šta? Pa to nije Deda Mraz. A marš bre u p***u m***u idioti jedni je p***u jao s Deda Mrazu je p***u mozak. Izvolite, šta ste da popijete te u pičku lepu materinu? Nešto osvežavajuće. Osvežavajuće, a? Šta ste vi, bre, neka baba stamena? Popijte jedno pravo piće, koji kurac. Drma, a? Pa to je domaća, majku ti jebem. Kad sam je peko cela ulica halucinirala 3 dana od isparenja. 40 ljudi prijavilo policiji da je videlo boginju Šivu. On the suffer heroes recognize themselves. Slušaj, Deda Mraza, govori guarani jezik ko da se tamo rodio, majku ti jebem. Oh, Deda Mraza, jeste li dobro? Nešto čudno izgledate. Kliki? A sada imate zeleno odelo, a ranije ste bili u crvenom, kao trava. Wisely speaking, Jugovića, mother. Oh, pa mi smo otrovani džuđubana viskijem. Sećam da se ništa nije desilo sa kosom. Stvrni! Moramo da stignemo do lekara, pre nego što počne da utiče na naš izgled i govor. Travel, Liguman, don't worry about monastery. Pa nisi valjda nesalomivima dao da piju džuđubanu? Jesam, majku im jebem, kako si ih prepoznao? Onako, slučajno. Te opet tapsio Elliot Ness, si mu nešto priznao? Nisam ništa. Čuo sam da ima neki detektor laži sa strujom, majku ti jebem. Stvarno? Ne znam. Alo, ko je to? A ti si, Deda Mraze. Dobro, znam da nisi pravi, Deda Mraz. Šta je bilo? Popili su. Čekaj bre, pričaj malo sporije. Ma ja slabo govorim guarani. Popili su džuđubanu i sad su u bolnici. Pa jebe, pa dobro, odlazim po njih. Čitanje misli. Čitanje misli, gospodine, pročitat ću vaše misli za 5 centi. Majte, molim vas. Šta beše ovde? Srčani zalisci ili slepo crevo? Srčani zalisci i slepo crevo. Dobro, sestro Kataklinger. Izvolite, doktore. I molim vas da me više ne zovete sestro, doktore, gospodine. Što se bre dereš? Sestro, patabuzač. Doktore, anesteziju. Ma ajde bre, kakav si ti muškarac? Ne možeš srčane zaliske da izdržiš bez anestezije. Sestro, grebušnik. Kakve bre zaliske? Pa ja sam došao da operišem krajnike. E sad tražiš dlaku u jajetu. Sestro, čačkar. Doktore, molim vas. Doktore, pa zašto ste mi napravili ove stvari? Pa šta sad?
Baš vam lepo stoje. Ali, doktore, pa meni je bila potrebna operacija slepog creva. A otkud vi znate šta je vama bilo potrebno? Pa ko je bre ovde doktor, u ostalom? Doktore, ja potpuno uvažavam vaše mišljenje. Šta je sa ovim? Šta vam je sa kosom? Sa kosom? Krikaj? Stvrnaj? Pa jeste vi? Pa kako niste primetili? Vidite da ste se ukumrđali ko pudlice. Ste pili džuđubanu možda? Pa doktore, što si mi ugradio veštački kuk? Ja sam došla na razbijanje kamena u žuči. Pa šta ako si došla? Već ponoć. Ko bi rekao da ćemo ovako da dočekamo novu godinu? Dobro jutro, dragi slušalci. Da li ste razmišljali kako ćete proslaviti novu 1933. godinu? Poslednja proslava bez alkohola, jer od 1. januara, kao što znate, prestaje prohibicija. Za vas, koji ste i za vreme prohibicije krišom volili da popijete, malo obaveštenje. U gradu se pojavio opasni džuđubana viski, čije konzumiranje izaziva ravne tabane, recitovanje Johnsonovih izgubljenih soneta na guaraniju, halucinacije, nagle promene telesne visine, tatonizam, kovrđanje i ubrzan rast kose, kao i otežano izgovaranje samoglasnika ili zamenu istih glasom lje. Hoće li prohibicija proći, a krijumčari džuđubana viskija ostati na slobodi? Jel vidio neku moju šolju za kafu? Danas je 31. decembar. Nigde ne mogu da je nađem. A vi pijete kafu? 31. neće trajati večno. Pa šta nas ovaj opet? Pitanje koje se samo postavlja je... Pa što niste promenili datum na kalendaru? Upravo sam ga promenio. Danas je... Šta bre pričate? Pa 31. je bio juče. Mi smo stali ovde i slušali istog ovog na... Opet Deda Mraz. Pa čoveče, danas je... Znao sam da ćete se prevariti. Ja u stvari nisam Deda Mraz. Ja sam... Pa ovo je nemoguće. Ovo se sve desilo juče. Radio, kalendar, nema moje šolje za kafu, Deda Mraz. A, znate, on u stvari nije... Marš u p*** materinu! Dobar dan! Joj! To je jeba... Ovo nije normalno. Pa juče smo pričali. Sve ovo isto, zar se ne sećate? A pa, sećam se, joj! Pa sve je bilo isto. Vi ste me lagali, ja sam postavljao pitanja. Ja lagao, ne verujem, joj! I vi ćete odmah posle ovog saslušanja da odete da dojavite headbangu da ćemo večeras da pravimo raciju na njegov bar. Ja? Ma ne pada mi na pamet, joj! Čovječe, pa možete vi da prestanete da lažete. Opet ćete da mi pokvarite jebeni detektor laži. Mogu da prestanem da lažem kad hoću. Prestajao sam do sad 100 puta. Stanite bre. Meni je istina na prvom mestu. Ja bi zbog nje uvek prestao da lažem. E, ovo ti ne radi. Ej, jeb... Evo fotografija headbanga. I šta sad? Šta je? Izgleda poznat, jel da? Bog me izgleda. Samo je bio malo... Samo je bio malo plav, visoko vrđav, mali crn, jel da? Otprilike. Osim ako ga nisam... Osim ako ga nisi zamenio za nekog drugog, jel da? Evo, znam sve šta će ovaj jebeni Deda Mraz da kaže. Kako vam to izgleda? Je li vam nešto poznato? Znate, on nije Deda Mraz. Vi stvarno u glavi milina, šareno ku kaleidoskopu. Ajde bre, polazimo. Idem ja sa vama u headbang bar. Neću opet da vas skupljam okolo po gradu ko juče. Juče? Ja nisam bio u... Dobro, danas. Eto, to je danas. Samo je bilo juče. Razumete? Ne razumem. Da, a ja baš mislio da ćete da razumete. Čitanje misli.
Čitanje misli, gospodine, pročitaću vaše misli za 5 centi. Majte, molim vas. Gospodin koji misli da mu se stalno ponavlja isti dan, mi ne veruje. Čitanje misli za 5 centi. Otkud vi znate se meni ponavlja? Oh, zaista zanimljivo. Kako vi znate da... Kako znamo šta misli ovaj gospodin kojim ste razbili njegovu omiljenu šolju iz detinjstva sa zekom mesalom? Razbili ste mi šolju sa mesalom? Mojim omiljenim... Možda vam Deda Mraz donese. A gospodin Deda Mraz misli da vi mislite da je on pravi Deda Mraz. Ali on nije Deda Mraz. Pa jeste vi? I kako ste mogli da mi razbijete šolju sa mesalom? Kad se samo setim kako su i njegova zečica mesalina i mali male zeke i... Ali ja nisam znao da je šolja bila od keramike. I nije bila. Bila je od porculana. Izgledalo je kao... Ne brinite, gospodine. Gospodin bi mislio da ste vi idiot i da mu niste razbili šolju. Ej, bre, ti! Ako budete dobri, možda za novu godinu. Deda Mraze, si ti opet jurio sankama bez kape? Ali, gospodine, on nije pravi Deda Mraz. Znate... Gospodin iza vas misli da ste idiot. A zašto ne probate da pogodite šta ja mislim? Ništa. A mislim da ste u pravu. A ne, ne mislite ništa. Ne, mislio sam samo... A niste. Ste vi bre... Ali samo sam mislio... Niste. Ma noste se, a i vi ćete da mi platite što ste mi razbili šolju. Ali ja nisam znao da je šolja bila od keramike. Počela da vidim kao rentgen aparat. Samo se bojim da ljudi neće hteti sa mnom da se druže zbog velike doze zračenja. Sam ti rekao bre da ne piješ to piće. Gde sad da nađem krojača koji će da mi šije stvari od olova? Gospodjo, čuo sam da su vam ovde služili piće od kojeg su vam se razvile protiv prirodne moći. Da li biste hteli da svedočite na sudu protiv vlasnika bara? O, naravno. Ali samo zato što ste prijatelj Deda Mraza koji ispod mantije ne nosi donji veš. Isto su mi rekle stotine i stotine žena sa rengenskim vidom. Čoveče, prestanite da udarate u glavu. Če da se razvije laserski vid pa će da prži pogledom okolo ko Superman. Ti u gaćama natufne, prestani da govoriš mom mužu gde će da me udara. Ej, jeb... Nema veze. Vidite u bolnicu da mi speru želudac, a ja idem kod tužioca da uzmem nalog za hapšenje. Hajde, popi jednu džudžubanu, ima da svetliš u mraku ko fosfor, bre. Ti lud! Dao sam to da proba psetu od komšinice. Sad mi leti oko kuće i pregriza bandere. A kako si znao da će li otnes večeras da pravi raciju? A eto, slučajno. Jesi sklonio kade sa džudžubanom iz podruma? Jesam. Samo još treba da sakrijem bebu kita ulješara. A jel može taj tvoj mali da ima neku drugu životinju u pičku materinu? O, kako je priroda harmonična. I baš danas da mi to napraviš kad nisam poneo crevo za ispiranje želuca, te vodam ovde po lekarima. Jel tu lekar? Jeste! A zbog čega ste vi ovde? Zbog slepog creva! Hvala Bogu, nije ništa opasno. O, dobro je da ste stigli. Neka pacijent legne pa da počnemo. Sada sam počela da čujem i radio talase. I gde si videla da se kokteli ušmrkavaju na nos? I to sa slamkom... sa karburatora. Doktore, mi smo došli zbog... Koji je ovde lekar? Vi ili ja? Valjda je to moj posao da znam zašto ste vi ovde. Uzmite ovo da mi asistirate ako zatreba. Sa emisijom nastavljamo odmah posle reklama. Sestro, okastu 12-icu. Doktore, rekao sam vam 100 puta. Doktore... Ali mi smo ovde zbog... Čoveče bre, ovo je operaciona sala. Pusti me da radim svoj posao. Sestro, ubuljuškar.
losijom protiv senilnosti i opadanja kose utrljajte svoje partnerki u tabane, a zatim... Šta kažete kako izgleda ko devojka, a? Sestro, dražnik. Odlično, odlično. Samo kad bi mogla da ima malo manje brkove. Uje, žao mi je, njeno lice je bilo težak slučaj. Hvala vam, doktore. Učinili ste sve što ste mogli. Samo mi smo došli zbog ispiranja želuca. Pa šta ako ste došli? Dobili ste prvoklasnu hirušku uslugu umjesto toga. U pravu ste, doktore. Ako vam zatrebaju pogrebne usluge, ovo je moj broj kod kuće. Došli smo po vašu pacijentkinju koja je spremna da svedoči protiv distributera Džudžubana viskija. Taman da identifikujete telo. Pa to nije ona. Sestro, jel sam ti rekao da neće moći da je prepoznaju posle operacije? Prestanite da me zovete sestro, gospodine. O, pobogu, ovaj kasapin i njoj došao glave. Oh, zaista neprijatno, ali imam nešto što će vam podići raspoloženje. O, Šolja, sad mi je stvarno bolje. Više ne brine što mi se ponavlja isti dan i što je ovaj operiso pacijenta namrtvo. A ko bi rekao da čoveku tako puno može da znači šolja od keramike? Ma nije bilo od keramike! Pa lajde, hvala. Oh, već ponoć. Ko bi rekao da ćemo ovako da dočekamo novu godinu? Dobro jutro, dragi slušalci. Da li ste razmišljali kako ćete proslaviti novu 1933. godinu? Poslednja proslava bez alkohola, jer od 1. januara, kao što znate, prestaje prohibicija. Cure dani od peska, teško vreme savija vrat, još od velikog bljeska, padamo kroz peščani sat. U krug pričam istu bajku, ima nekom da je bajku. Drhtimo treme, dok me gazi vreme. Kez, tišina i sav taj džez, java il san, uvek isti dan. Na kvarnoj ploči spin do suza, peku oči u taktu bluza. Be happy man, uvek isti dan. Al nema veze, samo nastavi ples. Dok prodajemo testi se za renes, oćeš nećeš. Pod ledom, sjajna grupa, guta redom, crna rupa, sigurno znam, uvek isti dan. Cure dani od peska, teško vreme savija vrat, još od velikog bljeska, padamo kroz peščani sat. U krug pričam istu bajku, stvarno ću nekom da je ajku. Drhtimo treme, dok me gazi vreme. Pod ledom sjajna grupa, guta redom, crna rupa, sigurno znam, uvek isti dan, uvek isti dan, uvek isti dan, uvek isti dan. Dobro. Ne morate da krijete da ste razbili prokletu šolju. Oh, izvinite, nisam znao da je bila od keramike. I nije bila od keramike. Bila je od jebenog porculana, od najfinijeg porculana. Moja omiljena šolja sa zekom mesalom i začicom mesalinom, koje su izrodili mnogo jebenih začića i onda ih jedne noći pojeli i živeli dugo i sračno. Izvinite. Znači... Nije bila od keramike. Momci, probudite se. Danas je 31. decembar. Eliot Nese, 31. neće trajati večno. Mnogo si pametan pa si pogodio da neće traje večno. Aha, i ti si tu, deda mraze. Ajde, kaži nešto. Imam još 3 metka u šaržeru. Znao sam da ćete se prevariti.
Ja u stvari nisam Deda Mraz. Jel da? Ko bi rekao? Ja baš mislio da Deda Mraz izgleda ko kozački ataman. Pa, u stvari on uopšte... Ej, jebe, nemam više municije. Mora bre za vas automada kupim. Znam da nije Deda Mraz. Normalno da znam kad mi svaki dan to ponovite 100 puta. Prvo ovaj sa šoljom, pa ovaj sa radija, pa jebeni Deda Mraz i sad će još onaj da navali na detektor laži ko mutav na poštu. A kad ste već pomenuli, trebalo bi da ispitate svedoka na detektoru laži. Šta ću da ga ispitujem? Vodite ga odmah na električnu stolicu. Samo tamo instalacije mogu da izdrže. Zašto mene na stolicu? Pa ja nisam ništa kriv. Još! Ej, je... Čitanje misli! Čitanje misli! Gospodine, pročitaću vaše misli za 5 centi. Izvolite, vi gospodine, vi koji mislite da vam se stalno ponavlja isti dan. A vi čitate misli, a? Pa čitam. Pa evo onda pa čitajte. Ali gospodine, pa nemojte tim rečima, pa ta žena je mene rodila. Ej ti, u šeširu. Ja? Ti bre, u šeširu, pored ovoga u šeširu. Ja? Da? Ne, nego Eleonora Roosevelt, ti normalno, šta vi tražite ovde? Ja u stvari nisam Deda Mraz. Ja sam preobučeni tajni... Ti, Deda Mraz, šetaj. Tebe nisam ništa pitao. Šta vi tražite ovde? Pa vidite, nas je naš šef poslao na tajni zadatak. Da, znate, on stalno živi u današnjem danu. De bre živi? Živi u današnjem danu i zna sve što se desilo i što će se desiti danas. Zna sve? Da, evo, da je tu, znao bi sve što ste vi radili danas. Ja ništa nisam radio, šta bre pričaš bez veze, ništa nije dokazano, ima 20 svedoka da potvrdi da uopšte nisam bio u Čikagu. I kad smo naišli na čitača misli, on je... Čitač misli, a? Jel bio i čarobnjak iz Oza? Ne, ali... Znam ja gde ću da vas odvedem, tamo lepo sve ispričajte, pa nek se oni bakju s vama. Ajde, polazi. Alo? A ti si Deda Mraze? Ma znam da nisi pravi Deda Mraz, nosi se u p*** materinu. Šta kažeš? Pričali su pozorniku, a se stalno ponavlja isti dan i ovaj ih je odveo u ludnicu. Ma ne treba odande ni da izlaze. Dobro, ajde, otići ću po njih.
došle nam u goste slavne dijagnoze. Zaključajte vrata, povećajte doze. Udup, udup, e. Nastup slavnog dueta lepa, blondi i lažna brineta, dva ukrasa ispod cveta. Tudup, tudup, e. E, dobro. Pošto ste stigli, možemo da počnemo. Šta bre da počnemo? Pa da pričamo o vašem problemu. Kakvom bre problemu? Kakve to veze ima sa... A da li ste nekad mučili životinje? Jeste vi? Pa ja sam jednom pričao s jednom pticom i onda je ona izvršila samoubistvo. Da li ste nekad sanjali da vam rastu kanče? Da li sam? Vi sigurno otimate od pacijenata te sedative pa jedete kašikom, a? Pa ja sam jednom pričao sa mačkom i onda je mačka izvršila samoubistvo. A da popričate malo sa sobom, ko zna? A za koliko novca biste se vozili goli na vatrogasnom kamionu i svirali harfu? $40, a? Šta kažete? Pa ja sam jednom pričao sa jatom belih nojeva. Pa šta bre pričate? Beli nojevi su izumrla vrsta. Da. Evo ga ovde, ja sam šokiran, zašto si opet pobegao iz svoje sobe? Izvinite gospodo, stalno to rade, ukrade beli mantil i pretvara se da je doktor, to su strašne stvari. $40, razmislite, lak novac, svima sedative, svima. O bože, pričamo ovde sa manijacima, gde smo stigli? Ali ja imam nešto što će vam popraviti raspoloženje. O, šolja, nikad ne bi pogodio. A, pazite, od keramike je. Kuku. Oh, već je 12 sati. Ko bi rekao da ćemo ovde da dočekamo? Čekaj bre, svaki put kad prevrtite točkić na vašem satu, mi se vratimo u... Dobro jutro, dragi slušalci. Da li ste razmišljali kako ćete proslaviti novu 1933. godinu? Poslednja proslava bez alkohola i... Šteta što su prekinuli emisiju. Baš kad je čovek pričao o nama. Dobar dan. O, dobar dan. Vi ste sigurno pravi Deda Mraz, jel da? Ah, ha, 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 znao sam da ćete se prevariti. Eto, ko bi rekao da ću se prevarim? Dođite, molim vas, na trenutak. Treba mi mala pomoć. Izvolite. Liznite, molim vas, ovu žicu. Isto su me molile stotine i stotine. Eto ti sad. Ljudi, ako niko neće da me ispituje, ja bi morao da krenem. Imam zakazan čas solo pevanja. Joj! Ej, jeb... Čitanje misli, gospodine, pročitaću vaše misli za 5 centi. E, evo ti pa čitaj. Ali gospodine, pa ja nemam sestru. Banda i dirigenta okolo lica sa poternica. Otkrio sam rupu na trubi, čuti svira i stradaju zubi, svuda ubice što nemaju lice. Da li sam ili nisam ja pri sebi, da visim kao finger. I dok štimu jeme moje
pesmu peva stari svinger. Precizna mera ofrlje kroz jedan divan plan da ostanem čedan. Možda dam, a možda ne dam. Da li sam ili nisam ja pri sebi? Premeštam se sa guza na guz. Slušaj, baby, kako pevam blues. O, ne znam odakle mi je poznat ovaj Deda Mraz što ne nosi donji veš. Sam ti rekom, bre, da prestaneš da značiš ljude osim u medicinske svrhe. A vidiš onu tamo gospođu? To je u stvari gospodin. Ma ne pričaj gluposti. Ma jeste, stvarno. I baš danas da mi to napraviš. Da li sam ili nisam ja pri sebi? Da li ću opet da promenim band? Pre početka stigo not end. Pre početka stigo not end. Battle don't fight illuminated weapon, but the battle fight the heart of the brave man. Hey, bre, Deda Mraz počeo da priča guarani. Zovi brzo hitnu pomoć. What you don't pay on the bridge, you will pay it on Čuprija. A, vi ste zbog Fimoze došli? Sad ćemo to za čas. Sestro, nešto sam se raspoložio. Častim obrezivanjem ceo sprat. Ne zovite me sestro, gospodine. U gradu se pojavio opasni Džudžubana Viski. Šta čekaju Elliot Ness i njegovi nesalomivi? Hoće li prohibicija proći, a krijumčari Džudžubana Viskija ostati na slobodi? Momci, probudite se. Danas je 31. decembar. Elliot Nesse, 31. neće trajati večno. Gospodine, pročitaću vaše misli za 5 centi. Gospodine, pa nemojte tim rečima. Ej ti, u šećiru, stani. Tako je, gospodine, zaustavite ga. Znate šta mi on rekao u sebi? U majku mu, ma je moguće, ti pervezni, dolazi vamo. Šta je bre? Ne znate vi ko sam ja? Ta me briga, taman da si Zaza Gabor. Gospodin koji misli da mu se stalno ponavlja isti dan, misli da je Elliot Ness. U majku mu. Te jebe, a zaboravio sam značku u stanici. Aha, lažno predstavljanje. Sad ste nadrljali. O, ti će mi kažeš. Policajac drži gradonačelnika u šaci zato što ima njegove fotografije. Ćuti bre, si ti lud. Ajde, polazi svi kod sudije. Neka optuženi ustanu. Šta imamo ovde? Nemoral na javnom mestu, lažno predstavljanje, napad na službeno lice i skrnavljanje sakralnog mesta vajdugami indijanaca. Šta bre priča ovaj? Mirno sodo. To je ukupno nije bilo salate. Tri piše, dva pamtim. Ukupno tri doživotne robije i jedna električna stolica. Kazne će biti izvučene žrebom. Kako? Pa što zašto? Doživot? Pa nismo ništa uradili. Nismo uradili. Možda tako? Pa ne može to tako. Nismo ništa uradili. Pa ne može to tako. Molim vas. Pa. Samo sam se šalio. Danas sam nešto dobre volje, pa sam rešio da vas pustim. Ali, gospodine sudija, znate šta je pomislio ovaj gospodin koji misli da mu se stalno ponavlja isti dan?
kada ste vi izrekli presudu. Pomislio je, može sudija da mi... Pa ti je, mamu, idiotsku i oca koju ste napravili takog... Miru sudu, miru sudu, za nepoštovanje suda, tri doživotne robije... Ali, sudija, za nepoštovanje suda u ovoj državi najveća kazna je 7 dana zatvora i 40 centi. Ali može zatvorska kazna da se zameni novčanom? Naravno. Onda 40 dana zatvora i 7 centi. Prvi put, drugi put, treći put, proda to. I sve ispade krivo, stvarno ste krećili džabe. Sin, sin, za nogu vezana kugla, sloni na zid i ne mrdaj svog ugla. Yeah. A zbog čega ste vi ovde? Mi smo ovde greškom. Interesantno, ja sam ovde greškom. Majte, molim vas. Šta je tu čudno? Gospodin je ovde zaista greškom. Ja ga odlično poznajem. Pa vi, ste vi možda greškom? Pa niste valjda pomislili da... Pa normalno da je greškom. Jeste. Šta ste pogrešili? Što ste pustili da vas uvate? Šta pričate? Ja sam se sam predao kad su me opkolili. Ali ako ne verujete meni, poslušajte onda jedno ozbiljno naučno mišljenje. Ajde, baš da čujem. Tu to! Jesam li ja ovde greškom? Daj, Vlaši, pustite me spavat, ote u pizdu lijepu materinu. Tuta je malo nervozan, znate, on je ovde greškom. A ja se raspravljam sa robijašima. Ah, ali ja imam nešto što će vam popraviti raspoloženje. Nikada nećete pogoditi. Da, stvarno divno.
kurčeva šolja. Sad mi je mnogo lakše što sam na Novu godinu u zatvoru. Nisam znao da je šolja bila od keramike. Pa nije od jeb... keramike, od jeb... porculana je 1000 puta ponovim. Vidi, p***o sam sat i dan se nastavio. Nismo se vratili u jebeni 31. decembar. Sve je bilo zbog jebenog sata. Ha, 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 ha. Sad sam slobodan. Ha, ha. Dan se nastavlja. Ha, ha, ha. Slobodan. To su bile vesti za 1. januar. A ja bih želeo još jednom da iskoristim priliku da svim vernim slušalcima našeg radija zaželim srećnu novu 1933. godinu uz još malo muzike za ples sa našeg radija. Šta je rekao? 1. januar? Ponovo 1. januar? Pa to je nemoguće. Pa taj dan će večno da se ponavlja. Nikada neće prestati. Stojimo na tankoj crti. Vezani smo kao džak. Pogrešan smer, kazaljka vrti. Brzinom svetla nazad u mrak. Na strašno javi, ja sanjam snove. Pa to smo u vremenski vir. Pa su oči godine nove, in the eyes of the new year. Ustaju zombi iz naftalina, da li vam smeta deja vu? Pravo nazad vuče šina. Gde kog džaba ste krećili? Kroz vreme uz osmeh klizam. Hiruški alat i lopata. Dok ne pukne mehanizam, vrtim točak džepnog sata. Kakje veze, aj ti sina, nemo te natren, te vratim u kameno doba. Kao vremenska mašina, da povuče ručnu, niko da proba. Babe i žabe, ista meta. Don't mix grandma, dad and frog. Pusu ima baš da cvita. Yo! I sve opet ode do mog. Stojimo na tankoj crti. Vezani smo kao žak. Pogrešan sve kazaljka vrti, brzino svetla. Nazad u mraku.